Poštovani gledalci, u ovo letnje vreme nastavljamo sa radom. Imamo izuzetne goste, emisija Gost nedelje. Ako ja sam zaslužujem kritiku, je među 50 gostiju iz sveta naše naučne, kulturne, političke elite, poslovne elite, biznis elite, uključujući našu dijasporu. Ovo je tek drugi put da imamo gošću. Prva gošća, to je dr. Jovana Stojković, je jedna od najgledanijih emisija do sada. Ja mislim da će tako biti i sa ovom emisijom, jer naša gošća večeras je poznata, afirmisana, na svaki način uspešna. Dakle, Marija Janjušević, narodni poslanik iz Dveri. Marija, dobroveče. Dobroveče i hvala ti mnogo na ovako divnoj najavi i hvala na pozivu. Hoćemo i biti na ti sa Da, gostima. dogovorili E, smo dobro, to se ja i ranije. skoro sa svim gostima, od njih 50-ak do sada sam bio. Pa je bilo malo kritike za neki gledalaca što generala Delića, sam na ti, ja sam sa generalom Delićem prijatelj više od deceniju i pre ovih emisija, ali dobro, poštujem da gledalci imaju pravo na svoje komentare i ja i podstičem da oni pišu zapažanja, predloge, sugestije, mi komentare ne brišemo, sem ako su baš uvredljivi. Marija, ti si poznata široj javnosti. Specifikum ovih emisija gde dolaze poznate ličnosti jeste da se ipak da u prvom delu emisije jedan presek njihovih životnih biografija, dakle ono što je za javnost bitno, a sami gosti spominju privatan deo svoje biografije u onoj meri u kojoj smatraju da bi to bilo interesantno javnosti. Tako da, pošto si narodni poslanik, u vrhu si Srpskog pokreta Dveri već godinama, ajdemo da malo preletimo tvoju biografiju. Evo, bio je Branko Dragaš ovde, koji ne silazi sa ovih naših medija patriotskih i ljudi su mislili da znaju sve o njemu. Međutim, pošto je on onda krenuo neke stvari da priča o ovoj, koje su bile manje poznate javnosti, ljudi su bili oduševljeni. Slično je sa Predragom Popovićem, koji vodi Tabloid, ranije sa Ćuruvijom, pisao Pravdu. Uglavnom ga znamo iz kritika Vučiću i nekih stvari. Međutim, kad je on krenuo sa nekim stvarima iz svoje biografije, kako je rođen u Osijeku, pa pričao o te međunacionalne napetosti 90. To je bio veliki šlagvort za javnost. Tvoja je procena, ali ja nisam siguran da je javnost upoznata nešto u vezi tvoje biografije. Nešto više. Hvala ti, Dragane, na toj prilici. Možda je zbog toga što se uvek držimo nekih tema uskih, vezanih za politiku. Prosto smo sluđeni malo u ovoj današnjici, tako da se slažem da je dobro podeliti i nešto iz svog privatnog života i Ne, nešto i zanimljivo mislio sam i veselo iz i tako. detinjstva, obrazovanje, život. Ne mora da bude privatan život. Privatan život, porodica, to je samo koliko gost proceni da je bitno. Ali Ne ovo je brini. akcenat da je neko završio osnovnu školu, srednju školu. Evo, recimo, Glišić je bio ovde i mene iznenadio kad je ispričao da je bio u zatvoru kao srednjoškolac. Ja to nisam znao i to je veliki odjek imao u javnosti. Znači, verovatno, general Delić je mnoge oduševio kada je pričao nešto iz neke događaje iz svoje mladosti i tako dalje, koji nisu bili poznati javnosti. To je sad procena gosta šta će... John Bosnić je toliko svojom biografijom zaplenio javnost da je još dva puta došao i njegove emisije su među najgledanijim svih vremena. Tako da je, sad to je naprot. Aca Celtic, Orthodox Celts, čovek koji je poznat u javnosti kao frontman jedne poznate muzičke grupe, koji je jedna vrsta brenda. Da. Ispričao ovde izuzetno zanimljive stvari, kako je počeo, imao prve dodire sa muzikom u srednjoj školi i tako dalje. Tako da, eto, evo, možemo da krenemo gdje god. Ja bih samo zamolila sve tvoje gledaoce, naše prijatelje, da ne shvate kao da sebi daje preveliku važnost. Ne, ali mislim da će biti zanimljivo da kažem da sam rođena u Sloveniji, u mestu Jesenice. Mnogi su me pitali da li je tata bio vojno lice. Ne, prosto su tražili posao, trbuhom za kruhom su i tata i mama. Čeličana, poznati Tako je, hokejaški klub. Železarna Jesenice i hokejaški klub Jesenice.
Ja sam tamo rođena 71. godine, roditelji su se mladi venčali i moja sestra par godina nakon toga. Lepo smo živjeli u Sloveniji, oni su u ono vreme, dakle od 71. dobro, došli su par godina ranije. Izvini, niko nije spominjao godine od gostujućih. Ja ne krijem, ne. Da, fascinantno. Da. O, ja imam punih 47 i ponosna sam na sve ono što sam proživjela, što u Sloveniji, što u našoj Srbiji. Sad ja mogu da kažem da izgledaš dosta mlađi, ali onda će mi zameriti komentatori da se šlihtam, onda ja ću ćutati malo. Hvala u svakom slučaju. Htela sam mali akcenat da bacim na to kako se živelo u ono vreme i kako to danas ne opravdavam to, taj, kako bih rekla, tu, taj žal za starom Jugoslavijom nikako ne opravdavam i ljudi, onaj lagodan i dobar život u ono vreme kad smo mogli da živimo lepo od kredita i svega, nekako sećaju ga se sa lepim uspomenama, a nisu svesni svega onog što je bilo iza toga. U svakom slučaju, moji roditelji su mogli da kupe stan na kredit, auto. Međutim, kad je trebalo da ja krenem u školu, čak sam da i zabavište završila tamo na slovenačkom jeziku, nismo nikada mi imali bilo kakve probleme, bilo kakva šikaniranja, ali mi smo i poštovali pravila sredine u koju smo došli. Ja sam na ulici govorila slovenački jezik, u kući onako kako bi nam došlo, naučila sam ćirilicu u svojoj kući, pisala sam latinicom u zabavištu i zaista nije bilo nikakvog problema. Lepo smo živeli sa komšijama koji su bili Makedonci, Muslimani i tako dalje. Međutim, moj tata, razmišljajući o tome da ja treba da krenem u školu i da ima dve ćerke, on je ipak doneo odluku da se vratimo u Srbiju i ja školovanje započnem u njegovoj i majčinoj rodnoj Župi. Kažemo opet, Župa Aleksandrovačka. Tako je. Mi nismo imali tamo zaista nikakve probleme, ali je uvek podsvesno postojao taj neki drugačiji odnos prema ljudima sa juga. I to se i dan danas može vidjeti i u Švajcarskoj. Nedavno sam razgovarala baš sa školskom drugaricom iz Aleksandrovca Župskog, koji je doktor nauka i koja kaže da je ona i dalje tamo građanin drugog reda i da njeno dete i decu svih pridošlica i, kako kaže, eks Jugovića, znaš i sam kako nas zovu, kažu da joj dete zovu Sekondo, zato što je građanin drugog reda. Eto, moj otac je hteo da izbegne bilo kakve eventualne probleme. Naravno, ostalo je uvek da se razmišlja kako bi to bilo da smo mi ostali gore. Ja u porodici baš ne dozvoljam, ne opravdavam da razgovor krene u tom pravcu šta bi bilo da smo ostali. Mi smo se vratili u Srbiju, ja sam ovde počela da idem u školu. Divno mi je bilo u Aleksandrovcu Župskom. Kasnije smo se iz samog Aleksandrovca preselili u selo, moja kuća je danas u selu, imamo malo jedno imanjce, možda ukupno 2 hektara zemlje. Izvini, bio sam tamo, držao tribine, to je jedno od najlepših poljoprivrednih mesta u Srbiji. Jeste. Nažalost, proizvodnja vina, hoću da kažem, proizvodnja grožđa je ubijena i poslednjih godina se radi na tome, na obnovi, ali jedan od osnovnih problema je kao i svuda usitnjenost poseda. To je mene oduvek nerviralo i kao dete sam uočavala taj problem. Idemo sad dalje. Ja sam završila u Aleksandrovcu srednju školu biohemije i molekularna biologija. To je bila novo sagrađena laboratorija, bili smo ogledna škola, sjajno je bilo. Međutim, posle sam nekim čudnim putevima ipak upisala fakultet u Novom Sadu, poljoprivredni fakultet, naravno voćarsko-vinogradarski, jer sam smatrala da ću se vratiti u svoj kraj da tamo radim i doprinosim. Umeđu vremenu sam igrala 8 godina u folkloru. To je zaista bio lep period i bezbrižan period života.
90. sam upisala fakultet i došla u Novi Sad. Dakle, to do 90. jeste bio jedan bezbrižan život. S obzirom da sam živala u selu, bila sam aktivna i u tim susretima sela. Nisam se zaista stidala nikad svog porekla. To je sve bilo jako lepo. Evo, pre nedelju dana sam došla iz Aleksandrovca Župskog, gde me je profesor Šaronjić, koji dan danas tamo vodi folklor, pozvao na veče aforizama, pa sam saznala da mi u Župi imamo divnog aforističara Jovčeta. Pričat ću ti kasnije i divne aforizme koje je napisao i tako. U svakom slučaju, eto, rođena sam u Sloveniji, a moje odrastanje je vezano za Aleksandrovac Župski. Međutim, s obzirom da sam studirala u Novom Sadu, to je isto jedan prelep period života, nekako mi je Novi Sad bio sjajna sredina između kraja u kojem sam rođena i onog u kojem sam odrastala. I na fakultetu sam naravno upoznala kolege iz čitave Srbije, bilo ih je iz inostranstva, ali eto i muža sam upoznala na fakultetu, udala sam se za kolegu sa fakulteta, da. Tako da danas živim u Inđiji, moj sin je upisao fakultet nedavno, mehatroniku na Fakultetu tehničkih nauka u Novom Sadu, ćerka je maturant, podržavaju me u tom mom poslu političkom, često su kritički, ali ipak podržavaju, suprug takođe naravno. Drago mi je što vole da odlaze u Župu i tu, kad je u pitanju ovo privatno, još bih samo istakla koliko sam ponosna na činjenicu da od 97. kad sam se udala do danas, nijedna godina nije prošla, a da mi za Vaskrs i Božić nismo bili u selu sa babom i dedom. I mislim da je to jedan važan deo vaspitanja koji sam pružila svoje deci. Mi u današnje vreme ne možemo mnogo da utičemo, ne u današnje vreme, prosto nije ni pametno deci nametati neke stvari, ali eto, taj boravak u Župi sasvim sigurno meni mnogo olakšava to vaspitanje kakvo ja želim da pružim svoje deci. A Srpski pokret Dveri, kojem pripadam, se inače i bori za to da roditelji ostvare svoje ustavno pravo da svoju decu vaspitavaju u skladu sa sobstvenim moralnim i verskim načelima. Što se tiče onog što umem da radim, a to je na posledku ipak najvažnije, ne šta ste završili, nego šta umete da radite. Ja sam nakon završenog fakulteta poljoprivrednog u Novom Sadu nekih 7-8 godina provela u privatnom preduzeću u Inđiji koje se bavilo trgovinom poljoprivrednim proizvodima. Prvih par meseci sam, Bog me, radila kao prodavačica u poljoprivrednoj apoteci. Kasnije u komercijali i u tom preduzeću sam radila posljednjih godina kao komercijalni direktor. Tu mogu da kažem kao onako najefektnije sećanje, rad na prodaji pesticida poljoprivrednicima i zadrugama sa paritetima na zeleno. Ne znam da li si o tome informisan, kad poljoprivrednici, zato što nemaju sredstava, preuzmu pesticide, semensku robu, đubrivo, sve što je potrebno za prolećnu setvu, a potpišu ugovor da će to platiti letinom od tekuće godine. I to su bili pariteti koji su bili zaista strašni. To je užasno skupo. Tako da, ako se poljoprivredniku dogodi da mu letinu ubije grad, suša, bilo šta da se dogodi, on ne završava godinu na nuli, nego je duboko u minusu, ostaje dužan i mora da se zaduži i za sledeću godinu. I to je bio jedan od načina gde se ubijala poljoprivreda, a država nije ništa na tome radila da pomogne. To je bilo od 2000. pa nadalje, a to moram da kažem. Nakon toga sam radila u agenciji za praćenje medija, Clipping, ti svakako
znaš šta je to i koliko je važno da korisnik takvog servisa prati kako se ono što on plasira u medije dalje širi i šta mu radi konkurencija. To je bilo vrlo, vrlo praktično za banke. Ja sam došla 2004. u tu firmu i te strane banke su najviše plaćale taj servis. Tako su preko svojih službi za odnose s javnošću pratili ko im je šta preneo, na koji način su se gde predstavili građanstvu, prodavali takozvane svoje proizvode, jer to sad oni tako svi nazivaju, a takođe su i pratili šta radi njihova konkurencija. Za jedno ministarstvo, za političare, nije zamislivo da počnu dan bez klipinga. I radi se i noću, obično smena prva počinje od 5 ujutru. Ljudi to poistovećaju sa marketingom, ali zaista nema nikakve veze. To je jedan vrlo mukotrpan rad, redovan, gde ste vi dužni da korisnika informišete o svemu što se u medijima piše na vreme. Evo ja danas dobijam alarm klipinge koje sam ja nekada slala. I tu moram da kažem da evo već dobre 2 godine, pošto i Dveri naravno da koriste kliping, već dobre 2 godine ne prođe ni jedan dan da nemamo barem jedan negativan tekst. Oni su u 95% slučajeva usmereni na Boška Obradovića kao predsjednika pokreta, ali nismo ni mi koji smo oko njega bili pošteđeni. A ti sad zamisli da te 2 godine neko sistemski blati u Dveri, u novinama svakodnevno, u svim režimskim medijima. Pa ja ne znam, i najčistiji čovek, a smatram da Boško Obradović jeste čist, kako bi to mogao da podnese. Tako da vidjet ćemo. Zato i postoje ovakve alternativne emisije kakve ti radiš, alternativni putevi za informisanje, a i na nama je da zadržimo taj imidž koji smo imali, da ne bude da se samo žalimo na druge i na medije. Tako da. Da, jako je teško, to je veliki hendikep koji dovodi u pitanje regularnost parlamentarizma i pluralizma, jer ako su mediji blokirani, da ne idemo u neke druge stvari, manjkavosti oko realizacije izbornog procesa, biračke spiskove, glasanje na Kosovu i Metohiji, gaženje određenih principa, udaljenost od biračkih mesta i tako dalje, sve te stvari. Ali samo ako bi se zadržali oko situacije u medijima, ta situacija je objektivno loša i ona dovodi u pitanje regularnost čitavog izbornog sistema. Da ne idemo, da se ovde ide toliko daleko, da recimo, da ću navesti jedan banalan primjer, jer sam ja u pitanju, ja sam jedini stručnjak ili prvi stručnjak u zemlji za Ukrajinu. Jer od 3 knjige naučne napisane za savremenu Ukrajinu, ja sam napisao sve 3. Sad mi izlazi Ukrajinska kriza 2013-2019. koju finansira Ministarstvo nauke, da ne idemo se. Mene ne da ne zovu po tom pitanju, nego čak i Lazanski, koji vodi svoju emisiju na Sputniku, mene zove samo zato što sam kritičar SNS-a. I onda se zovu kao substituti neki novinari, ambasador koji je bio u Belorusiji, karijerni, naš i tako dalje. Dakle, to ide toliko daleko, to je u pitanju Dveri još izraženije. Dakle, da ti, ako si kritičan negde po režimu, ti onda faktički gotovo da ne možeš, ti si onda u svojoj profesiji, jeli, verovatno da se ja bavim poljoprivredom, da bih bio manje nego kao čovek koji se bavi spoljnom i unutrašnjom politikom, profesionalnom i ekonomijom. Ali to što si navela, situacija u medijima, koja nije od juče, svi znamo te reklame, to je toliko veliki hendikep. Da li se on uopšte može nekako substituisati? Jer ovi naši mediji na internetu, oni su nedovoljno jaki. Istraživanje NSPM koje je radio pre 2 godine kaže da u regiji grada Beograda, koja ima 17 opština, 2/3 penzionera nikada nije išlo na internet. To je pre 2,5 godine. Ne verujem da se nešto promenilo. Dakle, da li mi samo sa ovim internet medijima, evo, neka tvoja razmišljenja u tom pravcu. Prvo, kako vidiš medijsku situaciju kao profesionalac koji je radio za tu agenciju danas? Da li ona možda gora nego što je bila pre, ne znam, 5-6-7 godina? I da li uopšte se pluralizam kao takav i može ostvarivati ako su mediji toliko
Evo, samo si navela negativne komentare o Bošku Obradoviću. Inače, da spomenem jedan interesantan detalj. Ovde su bili i Glišić i Nogo. Ja sam sa njima isto bio u nekim drugim emisijama i mogu da kažem, možda sam njih korektor, prenosim, dvojica imaju prilično visoko mišljenje o sposobnostima Boška Obradovića. Znači, to sad možda nije u redu ja da prenosim, ali... Pa to je lepo. Zaista imaju, što se tiče njega, njegovih, jer ovde ne ulazim u to da li oni smatraju da neke njegove procene, ali uopšte kao političar, kao čovjek koji je na sceni, prosto citiram, kaže, kao mašina, znači, kad bori se, trpi udarce, ide dalje i, pa evo, izvini na ovoj maloj digresiji. Ne, pa nije ni digresija, sve je to deo našeg života. Pitaš me za medije, da li je sada gore nego pre 7 godina? Danas je gore nego što je bilo juče, a bolje nego što će biti sutra. Svakog dana je sve gore i gore. Kako da promenimo? Ja sam duboko uverena da ako mi ne prekinemo vladavinu ovog režima, mi ne možemo ništa da uradimo. Jer oni u svakom segmentu, vi vidite propadanje. Meni je bilo je strašno mojim prijateljima kad dođem iz trgovišta ili negde. Zapravo to više nije ni samo jug zemlje. Ti u Šumadiji imaš siromašna sela gde vidiš zadah propadanja. Ali sada, da bi ti video zadah propadanja, ne treba ti negde da se zavlačiš u neke ruralne sredine. Evo, ti idi u centar Beograda. Znači, svuda. Ja stvarno nekako počinjem da verujem, a nisam pristalica teorije zavera, zaista nisam, ali počinjem da verujem da se protiv građana Srbije vodi neka vrsta specijalnog rata. Ne protiv Srba, protiv svih građana Srbije, da se tu ispituje njihova izdržljivost, ko zna šta se dalje priprema kao sledeći korak, ako vas voze u gradskom prevozu gde vas u stvari greju, niste bezbedni, ni nema vozača, otišli su svi u inostranstvo, ali to je sad nova tema. A počeli smo od medija. A znate dokle bi još mogli da stignemo? Ali kako kad su određeni novinari pristali da su, ne znam, da budu oglasne table, propagandne table režima. Ja stvarno mogu čak da razumem i one koji, eto, neće napisati nešto što objavi opozicija, neku golu istinu, neće, prećutaće. Ali da vi pišete laži o opoziciji ili da urednik dnevnog lista dozvoli sebi da on na 15. februara, na državni praznik, na Đurđevdan, na ne znam, bilo koji važan za ovu državu dan, on na naslovnoj strani ima, da izvinete, gola dupeta iz reality programa. Mislim, to me užasno nervira. Ako i postave neku fotografiju koja je, ne znam, prikazuje nešto što je državotvorno, što može da izazove neki ponos, ispod su obavezno neke nebuloze. Ja ne podcenjujem ni pevačice, ni nikog ko se pošteno bavi svojim poslom, ali to iz realitija još prenositi na naslovne strane i servirati deci, evo, samo da analiziramo naslovne stranice, da ne idemo dalje u sadržaj. Tako da alternativni mediji još uvek nemaju taj domet, to je u redu, ali mi od toga ne smemo da odustanemo, pa to su neke oaze, ali još uvek je najefikasnije da se ide u narod, da se razgovara sa ljudima, ali to je jedan Sizifov posao. Sigurna sam da si pokušao nekad nekog ne treba ti da ideš, kažem, u selo, evo, u komšiluku. Pa ljudi, ja stvarno ne znam ko može da veruje vestima, Vučićevim vestima. Žao mi je te ljude, ali kako da kažem, slušala sam i vaše druge sagovornike koji pričaju šta sve treba da se uradi, ali dajte da malo preuzmemo i odgovornost. To retko ko spominje. Da svako od nas preuzme odgovornost za svoje postupke. Pa i taj što veruje Vučiću i koji kaže da bolje živi, ajde da mi odgovori u čemu mu je to bolje,
i čemu se on nada već sutradan i komu je kriv što nema čemu da se nada? Pa da li je i on možda kriv što smo došli u ovakvu situaciju? Tako da, što se tiče vas koji se borite da se čuje istina, vama hvala. Ja takođe to sa saborcima iz Dveri radim na svoj način. Verujte mi da se često setim Vjere Mujović koja je napisala knjigu Nisam ovako zamišljala život. Pa i ja nisam ovako zamišljala politiku zaista. Niti mislim da je ona to i bila pre 10, 15, 20 godina. Kakav god, mislim, nećemo sad politika. Ni spominjati političare od 90-ih na ovamo koji su unakazili političku scenu, ali nije bilo ovolikog prostakluka, laži, omalovažavanja, obesmišljavanja. To su strahovite štetočine. Da, oboren je, nema stručnih razgovora, nema debata, nema sučeljavanja mišljenja. Marija, možemo sada za gledalce, kako je došlo, pošto su ovde bili i Kiprijanović, bio je i Resimić, bio je i doktor Predrag Mitrović, bio je i Srđan Nogo u trenutku kada je još, u stvari poznanje, kada je bio, tu bio na granici, Glišić je bio nedavno koji je pripao, oni su svi pričali vrlo lepo i neka svoja iskustva kako su stvarane Dvere. I zato sam to hteo da kažem, ja naravno nisam advokat sada da prenosim, ali ti ljudi, govorim i Nogo i Glišić, imaju svoje neke koncepcijske stvari gde su se oni možda razlišili. Ali ovde sam dao kao individualno mišljenje o političaru, o njegovoj snazi, o njegovoj izdržljivosti, njegovoj postojanosti. Kažem, eto, imaju mišljenje da on ima sposobnosti svoje, koje su nesporne, evo čak neko od njih mi je rekao da je kao mašina, dakle kao jedan čovek koji može da se nosi sa svim tim izazovima i da stisne zube i da dobije udarac i da ostane na nivou, to mu niko od njih ne spori. Možda sad nije bilo umesno da ja prenosim neka... Ne, pa uvede... I niko od njih nije rekao ovde, a više sati je snimljeno, bilo šta loše dok su bili zajedno u Dverima. Eto, to može svako da pogleda. Dakle, niko ne kaže, mi smo još tada nešto pogrešili. Ne, oni su do tada, oni sad ljudi imaju neke svoje, Glišić ima svoju organizaciju izvesnu, vidjet ćemo šta će biti sa Nogom, on je do dalje poslanik, da li će nešto formirati, da li će ostati u politici, ali kažem, nije bilo osvrtanja unazad i kritikovanja tog perioda dok su bili zajedno, niti čak i ovako kad pričamo da oni bilo šta kažu loše iz tog perioda, a naravno svako od njih ima neke svoje razloge zašto nije sada tu i to je sad neka sasvim druga stvar. A da li možemo za naše gledalce, kako si ti uopšte došao u dodir sa Dverima, kada je to bilo i kako je išao taj aranžman? Da, vrlo rado ću o tome pričati. Evo i pokazat ćemo par detalja kroz moju priču iz ovog našeg biltena Dveri 20 godina. Bio sam na posle i 20 godina Dveri. I hvala ti na tome. Video si koliko smo se potrudili. Bilo je impresivno, bilo blizu 1000 delegata. Da se setimo svih koji su se tu od 99. godine pojavljivali i tako. Što se mene lično tiče, s obzirom da sam radila u kliping agenciji, do mene je došao tekst koji je napisao Boško Obradović. Naslov teksta je Za novo oduševljenje. Objavio ga je, nećeš verovati, NIN. Ali pošto je to bilo 2009. godine, kad je NIN još bio u domaćim rukama, to je negde bilo i logično. Mislim da je Slobodan Reljić tada bio, ako se ne varam. Mislim da jeste. Ja sam bila, pa mislim možda i nedopustivo, neaktivna i na nacionalnoj sceni i politici uopšte. I nekako sam sama tražila i sva ta dešavanja na Kosovu i Metohiji, sve čega sam bila svesna u društvu, užasno me teralo na neku aktivnost. I taj tekst u februaru to me zaista oduševilo, jer čovek sve što ja mislim govori na jedan sažetiji i lepši način. I od tada sam počela da ih vučem za rukav, ljudi, ja hoću sa vama. Bila sam na toj prvoj porodičnoj šetnji u septembru 2009. sa svojom porodicom, pa 2010. takođe samo sa ćerkom, muškarci su već otišli na neki svoj fudbal, šta je već bilo.
U svakom slučaju, zaista sam bila oduševljena idejom. To je bio jedan onako entuzijazam. Nažalost, kažu, tome nema mesta u politici, ali mene je to privuklo i takvo osjećanje me privuklo u Dveri. Onda sam negde u oktobru imala sastanak sa Branom Nešićem, još uvek je bio urednik Katene Mundi. Patrijaršijskog glasila Pravoslavlje. Katena Mundi je došla kasnije, volim da pričamo i o tome. Da, pardon, moj gaf. I to je bilo neka 2010. da bi baš u januaru, noć između Krstovdana i Bogojavljenja, u moju kuću došao Boško Obradović sa saborcima, bio i Radovan Tvrdišić tada. I oni su prosto hteli da upoznaju moju porodicu, ko sam, šta sam. I to bih zamolila i naše gledaoce i sve nas da se stalno toga prisjećamo. Jedno je šta neko priča, ali drugo je šta radi, gde živi, kako živi, šta mu je okruženje. I to je bilo zaista inspirativno. Već smo napravili prvu tribinu Dveri u februaru 2011. u Inđiji. Moj suprug je na minus 20 lepio plakate i dan danas mi to spominje. Kaže da je jedan od najzaslužnijih članova i najstarijih po stažu. To je stvarno bio veliki entuzijazam. I to ne samo moj, svi koji su dolazili u Dveri tada, u to vreme, su imali tu istu prepoznatljivu energiju. Prosto čovek zrači. I onda kad vi napravite događaj na koji dođe Boško Obradović pa ispriča šta ima, pa se ljudi zainteresuju, pa polako to počne. Moram da priznam da u to vreme nije bio takav otpor, mislim i drugi režim i druga vlast bila, naravno, nije to bilo tako strašno. Moj najveći problem je bio što radim u kliping agenciji koja servisira opštinu Inđija, čiji je predsednik tada bio Goran Ješić. Naravno, ta saradnja je bila potpuno profesionalna. Ja sam nisam ništa imala s čovjekom da imamo neke poslovne odnose, talove, nego sam ga još izbjegavala zato što sam ja u Dverima, svesna sam da on to zna, pa bolje da, naravno, to su bile toliko sitne cifre, pristojne, kakve treba da budu, ali sam doživjela da Marijan Rističević o toj saradnji toliko, on sebi dozvoli da kaže, Marija je pružala usluge Goranu Ješiću. Pritom ne kaže da je to ugovor te kliping agencije i opštine Inđija, ne pokaže nikada da je to cifra od neke 15.000 dinara mesečno i tako. Tako da je bilo mnogo, mnogo zloupotrebe na tu temu. Ali šta je tu je? Evo, od 2011. do danas Dveri postoje u Inđiji. Uspeli smo da u preko 100 gradova imamo svoje kancelarije. To šta smo prošli od te 2011. pa nadalje, može stvarno da se napravi jedan lep film i jedna lepa knjiga. Naravno da nismo tako zamišljali politiku, da smo mnogo toga naučili. I interesantno mi je kad danas vidim neke nove pokrete koji se rađaju, pa i sam imaš iskustva u tome. Jako teško. I, kao da napraviš splav preko Pacifika. Svi imaju veoma sličnu retoriku, reči. Svi imaju istu, ja ne sumnjam, svi imaju istu iskrenu želju. A nedavno sam imala jedan, možda će se moja Zoka Renovčević sad i odljutiti na mene, koji se ovako javno izvinim, pozvala me i sad priča sa Nikolom Kojom, oni će dogovoriti. Pa ja znam da je to sve iskren i pošten svet. Ali ja sam nekako možda malo i previše direktno rekla šta je čeka i nije joj bilo prijatno, rekla je da sam ja nadobudna. Međutim, kako da vam kažem, ja stvarno želim svim iskrenim ljudima u Srbiji koji žele dobro ovom društvu, koji imaju šta da daju i kojima je važno kako žive ljudi oko njih. Ja stvarno želim uspeh. Ali mislim da niko ne može sam. I mislim da stvarno moramo da naučimo da slušamo jedni druge, da se čujemo. I da ćemo onda možda nešto i uspeti, ali ne smemo da odustanemo. Važno je da međusobno razgovaramo, da jedni druge podržimo. Pa i mi unutar Dveri, evo i sami ste rekli. Ja sam stvarno ponosna na to što si rekao sad da moji saborci bivši nisu ništa ružno rekli o Bošku Obradoviću, pa samim tim ni o kome drugom u Dverima.
Jer opet Dveri na političkoj sceni Srbije na taj način daju lični primer. Evo primera pristojnosti. Nama je najpotrebnije to, da smo pristojni, da se međusobno poštujemo, da sačuvamo ljudskost. Pa ćemo lako, i zaista verujem u tu konstataciju da bez duhovne i moralne obnove ovog društva neće biti ni ekonomske, niti jedne druge. A od tih saboraca ja pamtim jednu rečenicu koja je prosto jedno upozorenje. Ne znam čija je, ali sam je od njih čula. Srbi su prvi put od kako postoje ušli u vek u kojem mogu da nestanu. I to je ključ. Hoćemo mi sad da pričamo na koji način, zašto su Dveri ušle u Savez za Srbiju, mislim da bi bilo licemerno da to ne spomenemo danas, zašto smo mi tamo, šta mi tamo radimo, što smo stajali pored ovog, onog. Pa zato što smo odgovorni, zato što smo sazreli, zato što smo došli do te faze da zaista možemo da preuzmemo deo odgovornosti da se vodi ova vlast. I to mi najviše smeta, bilo da su Dveri ili država ili bilo koji drugi organizacija, šta god, posao, odgovornost. Znači, ti si dobio funkciju, ali si sa njom dobio i odgovornost da je vodiš. Ali možemo samo ovde da spomenemo, pošto svi ovi gosti su pričali iskustva kada se prvi put izašlo na izbore, bilo se blizu cenzusa, pa 2012. Pa su bile nepravilnosti, pa se onda ušlo u koaliciju 2014. odnosno kad je Sanda Rašković došla, da se sa Dveri interesovala. Tako se nije ušlo. Napravljena je koalicija da se sa Dveri. Da, to je bilo 2016. To sam da kažem, kad je Sanda Rašković pobedila, to je bilo u oktobru 2014. I onda je došlo do pregovora koji su rezultirali početkom 2015. formiranjem da se sa Dveri. Dveri, da se tačnije izrazi, dakle, krajem 2014. su sazreli uslovi da se napravi koalicija DSS Dveri intelektualci. Pa može, neka i tvoja iskustva, da li si bila angažovana za te prve parlamentarne izbore 2012. kako je sve to izgledalo i tako? Da, ja sam od 2011. izgarala prosto za Dveri, kao i svi ostali. Ja sam se brinula kako će oni, znam da nemamo dovoljno novca, šta da li spavaju, da li jedu, sve nam je novo. Mnogo smo zavisili od kolega koji su bili u RIK-u tada, sve neka nova pravila. Mi smo izašli kao grupe građana svuda na lokalu i kasnije su naknadno čak vlasti donele i neka pravila, pa smo retroaktivno dobijali kazne. Prosto niste, nemate ni dovoljno pravnika, niste dovoljno obučeni. To je jedan od razloga zašto smo kasnije ipak odlučili da postanemo stranka. Eto, to moram takođe da javno priznam. Mi smo sve vreme govorili, mi smo porodica, mi nismo partija. Govorili smo da nećemo nikad postati partija. Što je bilo, eto, priznajem, nepromišljeno, jer je jednostavno situacija takva da ako uđete u politiku, moraš da se boriš. Vi ne pišete pravila, nego je vaše da vi nađete način kako da nadmudrite tog protiv koga se borite, a da sačuvate svoju suštinu i svoju srž. I sve dok Dveri imaju, a ja znam i u ovom trenutku da mi imamo, da smo ono što smo bili i te 2011. jer, eto, imam pravo da pričam o tome pošto sam baš od prvog dana političke borbe Dveri. Dveri su pre 2011. bili nevladine organizacije i nešto drugo, ali su isto tako bile veoma važne za ovo društvo. Evo, da kratko ponovimo, 1999. godine na Savindan, Branimir Nešić, Boško Obradović i Olivera Dunjić su formirali Dveri kao jedan časopis. I taj, evo, ovde imamo studenti sa stavom, tako smo mi to nazvali u ovoj našoj brošuri, jako dugo je izlazio taj časopis Dveri, osavremenjavao se i tako. Tako da do 2011. mnogo toga su oni uradili.
Ali mi koji smo se priključili te 2011. pa nadalje, niko nije bio političar. Sve smo mi to nešto morali da učimo. Znate kako kažu, Englezi uče na Oksfordu, a Srbi na svojim greškama. Bile su one prostorije u Višegradskoj, onaj stan, yes. I onaj drugi stan gde je bio snaga naroda. A to smo povremeno, yes, ne, to su... Zapravo u vreme izbora su čak bila i tri stana za potrebe, ali samo u vreme izbora, jer trebalo je skupiti svu dokumentaciju iz čitave Srbije, razvrstavati, predati i tako. I te 2012. je stvarno bilo strahovito veliko razočarenje, što smo za tako malo ostali ispod cenzusa, ali... Kako da ti kažem, znali smo da je borba duga, samo nismo znali da će biti toliko duga. I možda je i dobro, znaš, jer ja da sam znala šta me sve čeka pri tom ulasku u politiku, nisam sigurna da bih prihvatila ovako, korak po korak. Ja sam 2012. učestvovala iz pozadine, prosto zato što sam bila direktor te velike agencije, ali nikada nisam dozvolila da mešam profesionalno i to što ja osjećam i volim. Dakle, svi korisnici servisa su, neki su znali da sam ja u Dverima, neki ne, ali nikada niko nije posumnjao da njegova prava nisu zaštićena u potpunosti, da mu neka informacija nije prosleđena zato što se meni ne sviđa da je on zna. Ne, nikada se to nije dogodilo. Jedino jedva sam nagovorila moje saborce da koriste kliping i da im je to korisno. Tako da sad to više nije problem, ali kažem ti, sad nas ovaj negativan kliping urniš. 2014. E sad, 2014. izvini, da se odmah nadovežem, to je tek bilo vrlo, vrlo poražavajuće za nas, ali smo odmah bili svesni da smo spuštani ispod cenzusa ranije, da su to uradili prosto prećutkivanjem u medijima. Neke greške smo i mi sami naravno pravili, ali tada nije hteo da nas prihvati Šešelj, što je logično. Slao je neke ponižavajuće ponude i tako. A Koštunica? Ali Koštunica je tu napravio najveću grešku. Na kraju krajeva to je i njih koštalo da ostanu ispod cenzusa. I eto, izdešavalo se sve što se izdešavalo. Naravno, nije ni kod nas, to je mnogo zanimljivo, ni kod nas, ni kod DSS-a nije bilo baš veliko oduševljenje što mi moramo u koaliciju. Prvo smo mi imali problem da svojim saborcima objasnimo zašto moramo da postanemo stranka. A ti ne možeš da ideš ni u kakvu koaliciju ako nisi, mislim, grupa građana može samo da se stavi na nečiju listu. Uopšte, način organizacije, gerilska borba je mogla da bude do jedne tačke. Posle, ako smo hteli da uradimo bilo šta ozbiljno, a ja verujem da će Dveri uraditi mnogo toga ozbiljnog za Srbiju, pozitivnog, prosto je bilo neophodno da postanemo stranka. I sad ti sastanci prvi, pa mi... Da, vrlo važna stvar, da ne bude da sam htela da sakrijem. Ja sam bila član Demokratske stranke Srbije od 2000. do 2010. Bila sam neaktivna, učlanila sam se zbog kolege sa fakulteta da mu budem podrška i nije me zanimala politika. Deca su rađala sam, deca sam rodila 2002. i tako. Međutim, 2007. su me stavili na listu, znaš, već svaka treća je morala biti žena, odnosno manje zastupljeni pol. I ja sam to shvatila veoma ozbiljno. Meni je to bila čast. Tako da tu mi je negde stvorena želja da se bavim humanitarnim radom i da se bavim politikom. Tako je to počelo. I ja se sećam te 2007. Ja je to došla da budem na nekom skupu. Bili smo u koaliciji sa... Demokratskom stranom, jel? Ne, sa Veljom Ilićem. Aha, da, SNS. Ovo je Narodnom strankom. Kako se već zvali, i tu je bila Dubravka Filipovski, glavna zvezda, ona i Sanda Rašković, i tako ja uz njih. I sad meni iz DSS-a kolega šao, dođi ovamo, nemoj da stojiš tamo s ovim seljacima. Meni je to bilo čudno. Kako sad mi smo u koaliciji, a kao nešto se gledamo drugačije i tako.
Tako da mi je to već bilo, taj stav u DSS-u pojedinih, naravno nisu svi bili takvi, taj neki nadmen stav mi je bio poznat. Sad sam se prebacio, da, razumem. Tako da 2016. odnosno 15. kad je počelo to sa koalicijom, meni je sve to već bilo poznato. I najbolje je u bilo kojoj saradnji, ne samo u politici, kad sve svedete na ljude, kad su dobri ljudi i dobra volja, sve drugo se prenebregne i stvarno su Boško Obradović i Sanda Rašković tada pokazali mnogo mudrosti, snage, i to je lepo izgledalo i prešao se cenzus i tu nema... Pokazalo se da je bila ispravna odluka. I to je bila jedina snaga patriotske opozicije koja je prešla cenzus. Ostali se nisu videli i to je sad jedna... Pa da ti kažem, izvini, molim te što te prekidam, ali evo kako je izgledao parlament u sazivu do 2016. Izgledao je kako je izgledao sada, kad nema opozicije u njemu. Kad nema opozicije, da. Znači ništa, to se samo vergla, usvajaju se zakoni, ja mislim sad ne moraju ni zvonce više da koriste, ona može i da mi namiguje, može da radi šta hoće. Kako ti je izgledao, dakle... Tada, ajde da kažem, prošlo se cenzus i sećam se, teo sam kažem da prošli smo cenzus, sam ja tada bio u DSS-u, čak sam bio na poslaničkoj listi, nije bitno. Dobro, sada ne ulazimo to kako je Sanda smenjena i sve to, to je na druga strana medalja, ali Dveri su ostale na nogama i kada se DSS imao tu jednu unutrašnju podelu koja nije bila mala jer je najveći deo i otišao i tako dalje, to je bilo ipak jedna neprijatna situacija. Umesto da se to sad širi, to se... Velika šteta za patriotsku scenu. Jeste. I nas je veliki broj, ja sam se tada, izašli smo iz svega toga, ja se ni s kim nisam svađao, jednostavno kad sam se vratio iz Rusije, bio sam 20 dana, sam se potpisao, Lazar Đurović je dao i nas 300, 400, 500 se potpisalo i ništa, ja sam se... Ali Dveri su ostale na nogama. 500 ljudi ti tako pustiš. Dveri su ostale na nogama i posle tog neugodnosti da je koalicioni partner, ostale su na nogama. I sad Dveri idu dalje 2017. same. Odnosno, kad kažem same, u smislu stvara se negde i Savez za Srbiju. Mi smo odmah imali, Radulovića. Izvoliš da se vratim i na izbornu noć? Samo izvoli. Izborna noć. Mi smo... baš zbog tih nekih nepoznanica i razno raznih razloga, do 10 sati sedeli u kući našeg prijatelja i čekali kako se odvijaju stvari. Ne znam da li se sećaš, Vjerica Radeta objavljao rezultate Srpske radikalne stranke gde kaže da Dveri da se svi imaju 6%. Ljulja se to ipak ovako-onako. U svakom slučaju, Boško Obradović, poučen iskustvima iz 2014. i 2012. Tako je, uleće, mislim, pristojno je ušao da ne bude čovjek. Sećam se. U prostorije i kaže, ljudi, nećemo se boriti iz inferiornog položaja, nećemo se boriti kao gubitnici, mi imamo cenzus, to mora da se zna. Dakle, to je ono što pričaju o njegovoj energiji. On je bio pokretač te večeri. On je kontaktirao ostale. Tada još nije znao ni Saša Radulović. I njega su držali na 2%. Boško Obradović je inicirao sastanak svih. I bio je siguran... CIK, gde su sedeli Miladin Kovačević i Đurđević. Jeste. Mi smo otišli tamo lepo da se informišemo. On je nas čak odveo gore u prostorije, na trećem, četvrtom spratu, pokazao gde ljudi, kako oni to broje, kako dolaze. Gospodin Kovačević? Tako je, on je u prvom razgovoru bio vrlo ljubazan sa nama. To je bilo negde usred noći i mi smo otišli tamo, bili su iz Demokratske stranke, sećam se koleginice Jerkov, sećam se svih onih iz Dosta je bilo, tad su naravno svi još bili na okupu. Tu su svi bili potpuno sigurni da mi imamo cenzus i da samo moramo da tražimo da se sve sprovede do kraja, da tražimo dokaze za bilo šta što oni pokušaju. I Kovačević nas je, kažemo, odveo gore, pokazao, objasnio ljudima, sve fino. I mi smo čekali do 5 ujutru
Nešto je to sve bilo oko 5. I u 5 ujutru smo se razišli. Naravno, neke, ja sam barem otišla kući u Inđiju, kolege su ostale da prate. Oko 10 sati smo imali cenzus, posle se, verovatno su oni imali sastanak, SRS odjednom menja svoju retoriku, kreću, ne znam, bio američki ambasador, ugurao nas u parlament, drž ne daj. To je bilo tako očigledno uigrano, orkestrirano. Za jedan glas. Da jedan glas nedostaje da suđe. I mi smo prosto krenuli pritisak. Tu moram da kažem da su iz Demokratske stranke. Oni su rekli, mi se sa vama ništa ne slažemo. Mi gledišta Dveri ne podržavamo. Ali podržavamo vaše pravo da vi kažete ono što mislite. Pa su onda nama zamerali zašto smo bili na bini sa Čedom Jovanovićem, svojim Sonjom. Verovatno su on mnogo više kaj nego mi. Jer prosto mi smo branili istinu. Nedelju dana je trajala ta agonija da li ćemo ući u parlament ili ne. Ja sam vest dočekala u Sremskim Karlovcima, tamo smo imali ona ponovljena glasanja. Imali smo veliku iskrenu... To je to. Znači, mi smo imali iskrenu podršku i drugih stranaka koje su branile istinu. Jeste, jeste, to je bilo. Ukoliko se danas to u Savezu za Srbiju, pa svi ovi ostali pokreti i svi oni koji su protiv ovog režima to dogodi, mi ćemo spasiti Srbiju ovog režima. I naravno, ostajemo u odgovornosti da se nikada više ne ponovi u dogledno vreme mlađe generacije, nego neka posle brinu za svoje naraštaje. E, kad bi se ta energija ponovila iz 2016. Jer ključna reč je iskrenost. Tada su nas svi iskreno podržali. I baš me briga posle za sve one laži, insinuacije da nas je tu američka ambasada u gurota. Da, to je bila propaganda. Kako je izgledao parlament posle našeg ulaska? Pa prštalo je. I tu smo prvo bili pristojni, pa smo krenuli sa poslaničkim pitanjima, pa... kako je Boško Obradović, kako se obraćao, tako reći, bez respekta, kako i zaslužuje Aleksandar Vučić. Pa oni to nisu mogli da podnose, onda su krenulo na represalije, pa su nas isključivali. Ne znam da li si gledao kad sam ja na kraju sišla kod Maje Gojković i ja isključila njoj mikrofon. A ne, to mi je promaklo. Stajala sam, oni su, prvo su izbacili Srđana Noga na 20 dana, sećam se toga. Sutradan sam ja, po dogovoru sa kolegama iz poslaničke grupe, prekinula sednicu. Dakle, dogovorili smo se, ona isključi mene, ja isključim nju. Kako je to izgledalo, mislim što? Vrlo je lako bilo da je isprovociram da me isključi, pošto sam počela da pričam o veleizdaji Kosova i Metohije i kako spomenete Vučića i veleizdaju Kosova i Metohije, vi nemate više reč. Ja uzmem u ruke poslovnik i siđem do nje i kažem, kršite poslovnik, dajte mi reč. Ona počne da viče na mene, ne prilazite, ne prilazite. Ja dođem do nje i isključim joj mikrofon. Ona uključi ponovo, ja je isključim. Sad tu je malo trajalo to, nadgornjavanje. I onda su prespojili nešto, su u tehničkoj službi uspeli da naprave. Tako da ja više, taster nije reagovao, više ne mogu da joj ja sad isključi mikrofon, ali ja onda mikrofon privučem sebi i kažem, šta imam, kršite poslovnik, dajte mi reč. Pošto sam videla da ona je inteligentna žena, ona je razumela da ja hoću da prekinem sednicu, i počelo je kuckanje telefonom, konsultacije sa poslaničkom grupom, šta da se radi, i oni su hteli da izbegnu da se sednica i počelo je da me ignoriše. Stajala sam ispred nje sat i po vremena. Dobacivali su mi radikali, ova Vjerica Radeta je sedela gore, pošto je potpredsedavajući. Ona kaže Ružiću ministru, jer to su bili i ministri koji su branili te zakone tog dana. Kako se ponašava Vjerica Radeta? Baš me interesuje. Prostački. A ja? I inače u parlamentu oni su prosto dežurni za hajku na pojedinca, bilo kog. Kao što je to bilo sa Mehom Omerovićem, pa kasnije neke druge. Prosto mnogo je to ponižavajuće za pojedinca, jer oni su dužni da spomenu to ime i da ga blate.
koje im neko naruči, pretpostavljam, ko. Dakle, žena se javi i priča o pravima Roma, Romkinja i poslednja rečenica, ali Mehomerović mora da izađe jer je, ne znam što radi. Tako i tada ona kaže, tako dobacuje, pa jeste, to je parlament, to treba da se drži neki nivo. Ona kaže, Ružiću štipnije. Kaže Verica. Paš, ja sam... I ja se okrenim, izvini, kažem, gospođo, ja ne sumnjam da vi na taj način rešavate stvari u svojoj stranci, ali ne i ja. A prostakluke koju su mi dobacivali naprednjaci, to prosto ipak sam žena, ne bih da ih ponavljam. Ne, čudi me to za Verica. Ali nisu prekinuli sednicu, ali su je skratili na sat i po vremena. Znači, to su... I u poslednjem sekundu mi je dala opomenu, izbacila mene. A kako se ponaša ovaj Orlić? On je nekad bio fin momak, međutim, izgleda... A on mora da sluša, šta? Moraju, oni su ovako, ja, kad sam teo kažem Vericu, upoznao sam, bili smo neku na KTV-u, i ona deluje ovako vrlo kulturno i inteligentno, međutim, izgleda da oni... A Šešeljev sin, koji, ja sam s njim imao emisiju, pa me vozio u kući, deluje čovek besprekorno fin, Aleksandar. Da li on isto tako tu, učestvuje u tome. Mada bi on nekako deluje malo iznad tog. Imao pa, sam tako... tata ga je sačuvao, pretpostavljam, toga. Znaš, da, evo, da. Što se deluje tiče da je, njega... da je on ipak ovako, prirodno da je korektan. Dečko. Pa, ja se nadam deluje. Da oni za tu sledeću generaciju zaista žele da sačuvaju tu elementarnu pristojnost. Ja sam njega sretala više u, da li jednom ili u dva navrata, ne mogu ni da se setim, u Rusiji, na Krimu. Dobro. I mnogo mi se dopada to što si počeo sa Ukrajinom i ja te molim i u svoje lično ime, i u ime Dveri, i Dragane Trivković, koju sigurno poznaješ. Išli smo jednom zajedno u Rusiju. Išli smo 2016. Koja je, zahvaljujući kojoj sam ja... E, i ona je tada izašla, isto je izašla. Izašla je. U stvari, nju su izbacili. Ona sada, ona je pristupila Srpskom pokretu Dveri, vodi savet za, za strane, savet za inostrana pitanja, za saradnju sa inostranstvom. I, zahvaljujući njoj, bili smo na Krimu. Da, prvo smo imali problem sa prtljagom, znaš. A kad je to bilo, 2000? Ne, pre, sad u aprilu. A jel, da, mislim, da, dobro. Dveri su i ranije putovale sa njom i ona je još i 2016. ako se sjeća. Jeste, sjeća, jeste, znaš, pričala je. Dogovorila da je delegacija išla na Krim. Međutim, evo sad, pre par meseci, mi smo imali problem sa prtljagom. Zato što Srbija ne priznaje Krim kao deo Rusije. Dobro. Njen kofer je izgubljen i kaže nam gospođa u Beogradu na aerodromu, znate, ovde piše Ukrajina, molim vas u Moskvi kad budete presedali za Simferopolj, obratite pažnju na svoj prtljag. I zaista smo imale problem. Dakle, imamo toliko licemerje da Aleksandar Vučić ne priznaje Krim kao deo Kosova i znaš već, Rusije, logično Rusije, je da. Što se napravo je lapsus. A pritom šalje Vučićevog sina redovno tamo. Danila. Da, Bože, moram da se vratim, da se malo skoncentrišem. Dakle, da nije, stavili da nije smo kod Šešeljevog sina. Šešeljevog, da, moj lapsus. Jer Srpska radikalna stranka sada treba taj Vučićev deo da pokrije tamo, pa im je valjda zgodno da to baš bude sin. Ne, da, spomenula si Aleksandra, da, dobro. Sve sam sad pomešala, ali da se vratimo u kolosek. Dakle, Aleksandar Vučić preko Šešelja, odnosno Šešeljevog sina, želi da sačuva te konekcije na Krimu, sa Rusijom. Međutim, šta je bila prava istina to u aprilu? Dragana Trivković i ja smo bile deo delegacije koja je bila učesnik ekonomskog foruma na Jalti. Ja sam čak par nedelja pre toga bila učesnik konferencije za medije u Moskvi, na kojoj je taj ekonomski forum najavljen. I tu sam govorila o tome koliko mi je drago što Rusija već od prve godine kada je Krim vraćen u njihov sastav, oni imaju taj ekonomski forum i pokazuju kako se bore za svoju teritoriju. A koga mi imamo na Kosovu i Metohiji? Čadrža. Jer da, on da, tamo da, čuva da, ekonomiju. Da. I tada sam zahvalila Rusiji, što Ruskoj federaciji, što prosto pomaže da i mi ovim primerom
sačuvamo Kosovo i Metohiju u svom sastavu, što oni podsjećaju predsjednika Srbije na rezoluciju 1244. Da, to je... To sam imala u svom govoru. Dakle, ja sam se obratila i tada kad smo najavljivali ekonomski forum i u Jalti, u Livadijskom dvorcu, na samom ekonomskom forumu kad se govorilo, bio je veoma važan okrugli sto o sankcijama, gde su oni uvažili nas i ja sam govorila upravo o tome kako male države trpe, kako Srbija trpi pritisak da uvede sankcije Rusiji, a da zapravo više štete trpe te male države koje uvode sankcije nego sama Rusija. I malo sam izazvala i smeh na kraju kad sam rekla, ako je ovo mera vaše patnje, onda vam zaista dobro ide. I zato je važno da ti našu javnost upućuješ šta se dešava u Ukrajini i odnos Srbije prema Ukrajini. Ne, tu nema problema. Moram da kažem, profesionalno ovo što radi, ja nemam te probleme. Problemi nastaju u medijima. Dakle, što mediji to selektivno prenose i pozivaju, oni su postigli očigledno, to je već više nego jasno. A o tome smo kažem, pričali. Da, čak i Sputnik preko isključivo šefice Sputnika, pa, Sputnik personalno favorizuje SNS do te mere da je to prilično neumesno. Međutim, ja ne verujem da to može predugo da traje i mislim da ovo, ajde, nije bitno što ja mislim, kako tebi izgleda ovo prilično nenormalno stanje u Srbiji? Ovo je prilično, kako ti, nedemokratsko stanje. Kakav je ovo utisak? Kako se, ajmo da vidimo sa protestima. Bio sam nekoliko puta na protestima i to, zahvaljujući Jersimiću, baš u prva ta dva, tri reda i ono kad se išlo na Pink, pa se nije išlo na Pink i tamo. I bio sam to. Išlo se i dobili su lepo lekcije. Jako lepo je to izgledalo. Ja sam nekoliko puta otišao, prosto kao čovek i kao građani i tako dalje. I to dosta dobro deluje. Radi se o desetina hiljada ljudi. Kakva je situacija sada u vezi protesta? Situacija sada je da je zaista došlo do malog zamora, to mora da se konstatuje, ali protesti još uvek traju. Niko nije odustao od toga da režim mora da se skloni, da mora da se dođe do nekih elementarnih uslova za fair i korektne izbore. Na koji način ćemo mi? Ja sam mala i nedovoljno informisana da mogu o tome da pričam. Svakako će ta polemika oko bojkota da bude najvažnija tema. Naravno da će mnogo toga biti jasnije u septembru. Znači da mora da bude neki nivo za izbore i da ne može Vučić da... Mora da bude nivo za izbore, mora da se održava taj otpor, bunt, ne volim tu reč otpor, ja se izražavam. Aha, da, zbog onog crnog otpora. Pa zato što su svim tim eksperimentima unazad obesmišljene. Bravo, to je ključna reč. Obesmišljavanje i obezvređivanje. I najgore tekovine toga su svi su isti, ne vredi se boriti, strašno. Znači, mi moramo da smognemo snage da se dovoljno poštujemo međusobno, pričali smo i o tome i drago mi je, da zadržimo tu oštrinu. A jasno je da je Boško Obradović taj koji je pokazao najveću odlučnost i energičnost i zato je i najveći udar na njemu, a posao nas koji smo u njegovom okruženju jeste i da on zbog toga ne bude žrtvovan. Znamo da revolucija jede svoju decu, na nama je da budemo malo mudriji. Moramo ostati aktivni u tom otporu, moramo se držati zajedno, moramo se razumeti. Jedini naš zajednički cilj jeste da se skloni ovaj režim koji, ne znam da li si gledao ovaj dokumentarni film 7, ja vas sve molim da to pogledate. On objašnjava zašto protesti, kako smo proveli proteklih 7 godina, u čemu nam je život prošao ovih 7 godina. Dakle, protesti su veoma važni u toj borbi protiv ovog režima. Aleksandra Vučića i svih njegovih, jedino bih ja tamo u sve one afere koje su nabrajali, dodala ubistvo Stanike Gligorijević na naplatnoj rampi u Doljevcu. Za mene je to zaista
onako jedan... Možeš nešto više o tome da kažeš, pa, za neupućene gledalce? Da, mogu i želim da kažem da, eto, koliko tome ima možda i 4 meseca, da je nepoznato lice, da li je to bio Babić, je li on još uvek direktor Puteva Srbije? Ne znam tačno taj koridora. Visoki funkcioner Srpske napredne stranke Babić je bio u vozilu koje je naletelo na vozilo na naplatnoj rampi. Ubijena je Stanika Gligorijević, žena koja ima 50 godina, 4 dece. I dan danas se navodno ne zna ko je ubica. Mi iz Dveri poznajemo ljude koji su bili na licu mesta i koji, naravno, i zbog sobstvene bezbednosti ne žele da iznose u javnost. Tako da skloni smo da verujemo da je Babić taj koji je usmrtio ženu ni krivu ni dužnu, ali sad više nije pitanje Babića. Pitanje je preuzimanje odgovornosti jednog režima, jedne stranke. Vidjet ćeš u tom filmu 7, ako nisi gledao. Vrlo, počinje se pogledat. Od afere helikopter, pa nadalje, da, pa da, Sava da, da. Mala, pa sve ono što stanovi Siniše Malog. Ali vi u svakom u svakoj lokalnoj zajednici imate afere. Znači, oni bukvalno rade šta hoće. Evo nekako Grdelica. Meni lično je Grdelica primjer. Gde se Zorana Mihajlović igra Vile Ravijojle, ne znam, hoće njen šef da prebacuje brde i doline tamo vamo. I šta mi sad imamo? Imamo onaj tanki sloj asfalta koji puca. E, dobro. Meni je to onako baš simbolika. SNS puca po svim šavovima. Imaš 2 doktorata, jel' tako? Da, da, da. Koliko ti je vremena trebalo da pa ja kad bih živeo 500 godina, ovo sve što sam završio, sam si ja malo preračuno, kad bi ja živeo 500 godina, pa ovo sve što sam ja završio i to, ali mislim, hoću ti kažem, i ja se borim. Ti kažem, imaš 2 doktorata i živa si enciklopedija, a imaš ministra unutrašnjih poslova koji je lažni doktorant, mjesec dana se priča o tome i nikom ništa. Pa ovdje je bio gost čovjek, ovaj gospodin koga smo naveli, ima dosta takvih. Dakle, mi imamo neverovatne stvari u Srbiji, ali bez borbe ništa. Dakle, ne bih sad širio, pošto ja volim tako nešto da dodam. Suština. A bez borbe, i ono što mi se sviđa kod Srpskog pokreta Dveri je spremnost na borbu. Boško je imao nekoliko odličnih prodora, kao u fudbalu, kad se ima, to je bio ulaz u RTS, onda bio ono sutradan, i tako dalje. I čini se da, nažalost, kaže na ljutu ranu ljut lek. Dakle, izgleda da se samo finjakom i uljudnošću ne može tako lako mi proći. U Dverima smo sve probali. I da budemo fini i kulturni kao što u biti jesmo. Jer Boško Obradović, privatno koga poznajem, je potpuno pristojan čovjek. Ali smo probali sve. I ne može, na kraju krajeva moram reći da ne može ni njihovim oružjem. Ja sam neko vrijeme mislila da ih, da kažem, tučemo njinim oružjem, što kažu Sremci, ja sad živim u Sremu, ali ne vredi ni to, ne možete vi, pobedit će vas na iskustvo. Dobit će vas na iskustvo, a ti znaš ko te spusti na svoj nivo pa te dobije na čini iskustvo. Čini se da međunarodni faktor zapravo favorizuje Vučića. S jedne strane ga cedi da izvuče sve najgore za nas, dakle za Srbiju. Pa samo jednu stvar. Samo da potpiše predaju Kosova i Metohije. I čini se i oko... Samo to što je obećao. I ono što je uradio, jer ono što je uradio je 4/5 posla. Dakle, briselski sporazum, njegov operacional... Izvini, jesi bila na Kosovu i Metohiji skoro? Ove godine 4 puta. Bila sam za Božić, za Vaskrs, bila sam kad smo formirali Savez za Srbiju na Kosovu i Metohiji i na Vidovdan. Pošto nas gledaju ljudi, tamo ja sam zadnji put bio u oktobru, pa kako ti izgleda uopšte od ranijih odlazaka? Da li si primetila, što da građani nedovoljno znaju, da je na severnom Kosovu, koji je deo Srbije, da je tamo skuplje nego ovdje kod nas, recimo ova, neke namirnice, da su skuplje bez logičnog objašnjenja. Tako je, bez logičnog objašnjenja. Iako su oslobođeni PDV-a, ističe se utisak da ne... E sad,
pre ove blokade, pre blokade, dakle u oktobru kad sam bio... Ma pusti blokadu, blokada je samo maska za vojsku Srbije, za vojsku Kosova, da znaš. Kako se tu može tumačiti, da li neke grupe reketiraju građane Severnog Kosova? Dakle, neke čudne, evo, da, tvoje iskustva, evo, da građani gledaju, tvoje iskustva obilazak Kosova i Metohije. Dakle, ajde da kažem jedan detalj gde ćemo se složiti. Ranijih godina si primetila da naša policija na severu nije nosila šiptarske uniforme. A sada već nekoliko godina i nosi plavo-žute uniforme, ovde piše Kosova, ovde mapa jedinstvenog Kosova i Metohije. Dakle, to je posljedica operacionalizacije Briselskog sporazuma. To su činjenice. Ja to kad ispričam na Balkan Info, onda se pojave komentari kako ja obmanjujem javnost. Pa botovi, pa mislim, pa, da, ajde, naravno. Znaš, most znaš je dobro da proširen, su dužni, oslobođen, da to rade za novac. Dakle, uništena je civilna zaštita. To je najstrašnije. To je. Teritorijalna odbrana, to nije smelo da se dogodi. To je on sve uradio. Stvorimo. To je Aleksandar Vučić uradio i sad, kad šiptari ulaze i njihove institucije, sad, oni ranije nisu mogli da pređu most, sada njihovi inspektori ulaze u naše prodavnice na severu i kaže zašto nisi udario taksu 100% i zato naši povlače robu. Ma, taksa je paravan za vojsku Kosova, što ne kažu, što se niko nije bunio protiv toga. A evo, što se tiče života na Kosovu i Metohiji, jako je strašno što Srbi na severu Kosova žive teže od onih južno od Ibra. Onima koji su pod okupatorskom čizmom te kvazi države Kosovo, oni žive na neki način mirnije, valjda su im očekivanja manja u redu, ali ovi na severu Kosova i Metohije žive u strahu, bre. Njima upadaju u kuće, prete im, ne smeju, moraju da veličaju Aleksandra Vučića i oni moraju da idu na proteste. Znači, kako im upada? Ovi SNS-ovci im upadaju. Pa, naravno. Znači, to je gospodin... Znaju se sva ta imena. Zna se izmena, da, šta će, da. Nije da. To sad naša muka, treba da, nam neko još da nam se natoveri na kičmu. Neka oni o tome brinu. Pa kad je bilo ono hapšenje tih 13 policajca, koliko ih je bilo uhapšeno? Svi znamo da su oni hapšeni zbog kriminala u koji su svi tamo zajedno uključeni. Evo, daću ti jedan primjer. Dva puta su Boška Obradovića vratili sa Jarinja. Nisu mu dali da uđe na tu teritoriju zbog nekih smešnih izgovora. I nama kaže taj policajac, čak Albanac, kaže, šta da vam kažem, gospodine, znate i sami da se oni svi međusobno dogovaraju, Beograd i Priština. Jednom ne puste Marka Đurića, pa likuje Priština, a Beograd se buni. Drugi put ga puste, pa likuje Beograd, a Priština se kao buni. A najstrašnije, evo da ispričam, to će biti zanimljivo. Dobro. Za tvoje gledaoce naše. Pa tome ima možda godinu i po dana kad smo pokušali da uđemo na Kosovo i Metohiju. Ja sam vozila auto jer se vozač nešto razboleo. Ja sam vozila Boška Obradovića u svojim kolima i mi smo uspeli da uđemo. Tad smo sa otadžbinom, sa Slavišom Ristićem i sa Markom Jakšićem potpisivali sporazum o međusobnoj saradnji. I nisu nas kontrolisali, ušli smo mirno, međutim, tamo su nas gađali kamenjem. Pazi, to je srpski deo Kosovske Mitrovice. Da, znam. Gledam klinca kako prilazi, baca, posle su mi objasnili da je to bengalka. Svetleća stvar šušti i leti prema nama. Ja ne znam šta će da se dogodi kada ona padne tu među nas. Međutim, to je neka navijačka stvarčica bila. Gađali su nas i kamenjem i tako dalje. Međutim, u povratku... I tako smo poneli kamen koji se posle našao u skupštini i tako, ali nismo stigli sad da pričamo o obesmišljavanju. Posle je Rističević napravio da je to kamen za kupus. To je njihov način obesmišljavanja i obezvrijeđivanja. Da, Rističević. Naročito voli Boško Obradović da vređa. Pa ja sam iz Indije, pa znaš što već ide. U svakom slučaju, šta se dešava? Šiptarska policija pogranična sad u problemu kako je on uopšte ušao na teritoriju Kosova i Metohije. Kako ga nisu sprečili i tada. Međutim, hteli su da jednog Srbina koji radi u kosovskoj policiji optuže i on me vraća, s obzirom da sam ja vozila, on zove i moli
da se ja vratim, da potvrdim da nije on bio tu na radnom mestu kad smo mi ušli sa Boškom. Da bi se zaštitio. Ja se vraćam iz Kraljeva na Jarinje. Razgovara pripadnik kosovske policije, Srbin, komandir naše srpske policije i ja tu doživljavam jedan, tako reći, nervni slom, jer mi smo na srpskoj teritoriji, tu je kao nekakva granica i nešto Srbi među sobom. Taj utisak neću nikada zaboravim. Posle toga odemo u taj neki kafanica, restorančić tu pored, gde mi čovek priča da Srbi takođe imaju carinu, ali im je naređeno da dolaze u civilnom odelu, da mi ne vidimo da i Srbija prosto postavlja carinike na tom administrativnom prelazu. Da, dolazeći na sever Kosova i Metohije, mi smo se osjećali ranije kao da smo u svojoj otadžbini. Tako je bio, osjećam se, 2009. kada je bio najveći međunarodni naučni skup sa 300 i nešto učesnika do polovina i sveta, kada je Mihajlo Marković uoči svoje smrti tu govorio. Međutim, sledećih godina, otkako je SNS i Briselski sporazum, to je tako kako jeste. Međutim, ipak se čini da bi smenom Aleksandra Vučića bi se stvari režima koji on poboljšale. I da bi se nešto moglo spasiti. Nemamo mi ništa lično protiv njega, niti njegove porodice. Ama baš ništa. Da, nego protiv režima. Ali te vrednosti, to što on donosi ovde sad, ubiju ženu i nikom ništa. A opet to samo jedan mali deo. Da li ti se čini da zapadne sile žmure, da kažem zapadne sile komesari iz Brisela, i žmure Aleksandru Vučiću na jednu vrstu diktature ovde koju primenjuje i represije. Znaju oni u kakav je kriminal upleten. Zbog ustupaka oko Kosova i Metohije, zbog ustupaka oko migranata. Da bi smo u dve minute, upomenuli su mi iz režije da imamo oko dve i po minute, pa sledeći put ćeš opet doći. Pazi, readmisija, ugovor o readmisiji je potpisan 2009. godine. Dobro. U Subotici smo imali štand i nama dva migranta prilaze i kaže: ne vi, ne vi, Vukić, Vukić, mi samo za Vukića, on nam daje 50.000 mesečno. O čemu pričamo? Tako da, jeste to problem. Sreća u nesreći je što mi nismo atraktivni migrantima. Što smo siromašni. Što oni ne žele ovde da budu. A inače to za ovako malu državu stvarno jeste problem. Ne želim da me sad neko uvlači u to da sam ksenofobična i treba da se pomogne deci. Jer ovi iz SNS-a, kad kreneš priču o migrantima, video si to sve bre za vojsku. To mladići od 18 do 28 godina. To je širi problem. Dođe čovjek iz UNICEF-a meni, pošto sam u odboru za ljudska prava, kaže: znate, vi morate da zaposlite te mladiće, jer ćete imati bombe, neaktivirane bombe po ulici. Ja kažem, može, nema problema, hoćete vi da finansirate to, da ih mi zaposlimo? Odlično, može. Kako, minut i po, ako možemo malo o demografskoj obnovi, dakle, mnogo nas umire više nego što se rađa zbog ekonomske i društvene, ljudi beže iz zemlje. To je ključna stvar, zato što sam ušla u politiku. Mi prosto moramo da budemo to, svesni činjenice da nestajemo, da moramo da podržimo porodicu, da afirmišemo porodicu, državu kao prijatelj porodice. Mi sad pričamo o migrantima, eto, super nam je primjer Mađarska, i ne u svemu, ali i u tom delu, u delu porodične politike, Mađarska je država prijatelj porodice, imaju ministarstvo za ljudske kapacitete, podržavaju porodice da stupaju u brak, da imaju više dece u smislu poreske politike i svake druge. Ali znaš ko je nama, ok, imamo ministarku, kad si je negde čuo Dejanovićku da nešto govori o demografiji, a da li znaš ko je predsednik saveta za ta demografska pitanja? Sad trenutno ne mogu da se setim tačnog naziva. Premijer. Da, nevjerovatno. Premijer K. Da, premijerka. Tako da, hoćeš samo još da mi dozvoliš da ti se zahvalim za knjigu Francusko-srpski odnosi, koju je doktor Dragan Petrović napisao i meni poklonio. Ja te hvala ti za ovu knjigu i nadam se da ćeš da pišeš i dalje o francusko-srpskim odnosima i da iniciraš da oni budu bolji nego što jesu. Mogu da budu bolji. Da se mi ne zavaravamo. Pa nama je bio u gostima... Bez Makrona i Vučića bi bili bolji. Žako Gar nam je bio, opet zahvaljujući Dragan i Trivković, bio nam je gost u poslaničkoj grupi Dveri. Proveli smo ga kroz parlament. To je velika stvar. I napravili
smo u Briselu, u sedištu Evropske administracije, konferenciju koja se zvala Kosovo i Evropa, slučaj recesije, svetski slučaj recesije, gde su bile Dragana Trifković, ja sam bila sa njom i takođe sam govorila, Žako Gar i profesor Samardžić je bio sa njom. Odlično. Mnogo toga smo mi tako pokrenuli. I tu sad nema odustajanja. Tako i ti za Francusku, za Ukrajinu, ne, naravno, pa polako. Nije, ja sam samo... možemo minutu, samo jednu, ali mada smo ajmo samo jednu minutu za našu dijasporu. Za našu dijasporu, pošto ovo srpsku dijasporu. Jedno veliko hvala što mislite na svoju Srbiju, na svoju maticu. Mi ćemo učiniti sve što je do nas da sačuvamo Srbiju, da ne propada dalje, da sačuvamo Srbiju u koju ćete želeti da se vratite i u koju ćete i vi želeti da uložite, nije bitan novac, svoju energiju, ljubav i sve drugo, da imate uvek gde da se vraćate. To je naš posao. Ja moram da se pohvalim da sam se u skupštinskim obraćanjima uvek na početku sednice obraćala poštovani građani Srbije i svi Srbi u rasejanju. I to ću u buduće činiti, obećavam. Marija, hvala ti mnogo. Mislim da je ovo bila jedna kvalitetna emisija u ovom vremenu, ove tvoje prvo gostovanje. To ćemo videti po gledanjima. Uvek su ti otvorena vrata. Dragi gledaoci iz otadžbine, iz Republike Srpske i iz Crne Gore, iz srpske dijaspore, zahvaljujem Srbi na pažnji. Srbi svi svuda. Jeste, Srbi svi svuda. Zahvaljujem na pažnji i do sledećeg viđenja.